Kde jsem já, ovo? Šta? Šta se ovo dešava? Samo se sjećam da je mi je kriper pukao. Više se ničega ne sjećam. Da su me okolila tri kripera i ubila me. I ničega se više ne sjećam. Ja ovdje nikad nisam bila. Ne, šta? Nema ni mog oklopa. Nema ničega. Pitam se čija je ova kuća. Izgleda da nema nikog. Hajde da je pogledam. Baš je lepa. Ovo je sigurno bašta. Baš je lepa. Možda ću ja ovdje živjeti. Ne znam. Ja ovo nisam napravila. Da vidimo. Zid sa imenima. Ovdje nema imena. Ovdje sigurno treba da se napišu. Da vidimo šta ovdje ima. Da. Single. Da. To nam ne treba. Dobro, ovdje je farma, kao što vidim. Ali šta je ovo? Ovdje piše čiča. Tata? Ana? Andrej? Lila? Jakov? Okej. Wow, meso. To ne. Wow! Ali gdje sam ja ovo? Moram da pogledam u okolini. Ne znam gdje se nalazim, a ja moram tek da ulazim. Šta? Portal! Ovdje je baš ravno i lijepo. Ovo će nam trebati. Sigurno. Ljudi, vidite li vi nešto tamo? Kao neka kuća. Probat ću da dođem do nje. Piše da pratim put. Okej. To je sigurno put za ovu kuću. Negdje se popenjem. Op. Da, može i ovamo. A vidite, ne može. Izgleda, moram ovim putem. Kako sada? Gdje sad? Nemam ga da se popenjem. Baš bi... Koja bila sam volala. Baš bi volala. Dobro. Ne želim jesti ovo meso. Najbolje da sada... Da ću to posle. Ali vidimo šta je ovo. Šta? Okej, nema veze. Baš je lepa kuća. Pitam li se čije je. Hajde, okej, hajmo ući. Može je moja kuća. Mislim, možda ću ja u tu kući živjeti. Zaključit ćemo vrata. Zašto su ovdje torte? Wow! Vidite li vi ovo? Roze ljubičasti plavi tepih. Moglo bi ovdje da spavam. Vidite li vi kako je ovo lepo? Ima još jedna bašta. Vidite li vi? Možda mogu da se popenjem. Ajde, polako ću se popeti da vidim šta još tu ima. Ali naravno poslije ću... Da pogledam šta ima sa druge strane. Wow, ovo je terasa, to vidim. Mislim da je ovo možda bazen sigurno. Wow,
Vidite, ovdje ima da se popenjem, da se ne mučim. Dobro. Wow! Ovaj dečak, devojčica, sigurno je jako bogat, bogata. Ova kuća je jako bogata. Volala bi nešto da uzmem, ali naravno vratit ću. Vratit ću, uzet ću ovo. Uzet ću diamond sword. I uzet ću jedan... Mogu li pickaxe? Uzet ću pickaxe. Uzeti. Naravno, vratit ću ga posle. I uzet ćemo zlatan oklop. Zašto, ne znam zašto se drugi žale na zlato, ali zlato je isto lepo i dobro. Wow. E, uzet ću bow. Sigurno će mi trebati. Imamo mi kapu. Uzet ćemo golden helmet i zatvorit ćemo vrata na jednom. I vidite vam, to mogu ja da strivam odavde. Nešto. Ajde ovo. Ne želim da ubijem oce. Oce su jako dobro. Ali, hajde mi da pogledamo onu kuću. I da pogledamo ovu kuću, pošto drugari moramo da pogledamo. Ja ne znam stvarno gde sam se ja stvorila. I ne znam gde sam. I nikada ovu kuću više nisam nikada videla. Ovakvu kuću i nisam imala komšije, verujte mi. Znači, prvi put vidim ovo. Ima da li ovdje nešto ima? Nema, ovo je samo običan čest. Da, stepenice za gore, ako neko ne želi da ide ovako. Kao ja sam jedan glupa malo, pa... Izvinite što sam to uradio. Šta je ovo crveno? Šta bi ovo trebalo da znači? Gađaj... Zatvori oči. Aha! Ajde, ja ću zatvoriti oči. E, ništa. E, ljudi! Vidite? Ajde. E, baš sam pamet. Komšinić. Ovdje je živjela. Pa su mi ona priselila odavde. Ali ne znam kako nisam dospjela u svojoj kući jer sam tamo zaspala. Razumijem. Možda imam u ovom času. Wow! Uzet ću nekoliko strela, ako mi bude zatrebalo. 30 strela. Wow! Mislim da ću morati da napravim drvenu lopu. Ili da nađemo nešto. Možda... Drut. Prođem za četiri. Uvijek, padam. Drak. Da ću to malo sutra da uradim. Ako stignem, naravno. Tako da vam idem.
Otvarati vrata jer može taj neko prorodi. Ja ću morati da vradim sve stvari, naravno. Šta? Joj Bože. Izgleda da više nikada neću spavati tamo. Nikada. Srce mi iskočilo. Samo da nisam izgubila stvari. Samo da nisam izgubila stvari jer te stvari nisu moje. Kao što znate. I nadam se da vam se svidjela ova epizoda. I lajkite video i pozdrav!